Mina i mravi. Da li si se ikada uplašio nečega što je bilo mnogo manje od tebe? Mina jeste mrava. U jednom malom dvorištu, okupanom suncem i mirisom trave, sedela je mala devojčica Mina. Trava je bila topla pod njenim prstima, a cveće se lagano njihalo na povetarcu i vinova loza je štitila od sunca. Sve je delovalo spokojno i tiho. Mina je volela svoje dvorište i uživala u njemu, ali to uživanje bi vrlo često bilo prekinuto zbog jednih majušnih životinja, mrava. Mali, crni, brzi, uvek iznenada. Činilo je se da su svuda. Kad god bi ih videla, malo bi se pomerila u stranu i skupila stopala, kao da će se tako zaštititi od njih, ili bi poskočila u stranu. Plašila se da je ne dodirnu, ne zagolicaju svojim malim nogama. Tog dana, dok je crtala štapom po zemlji, primetila je mravlju stazu. Dugačka i uredna, vodila je od starog drveta do kamena pored ograde. Mravi su hodali jedan za drugim u koloni, noseći nešto mnogo veće od sebe. Devojčica ih je posmatrala širom otvorenih očiju. Srce joj je tiho lupalo, ali radoznalost je bila jača od straha. Pitala se gde idu, zašto se ne sudaraju, kako znaju kojim putem da hodaju. Jedan mrav se na trenutak zaustavio, kao da je i on nju primetio. Mina je zadržala dah i ništa se nije dogodilo. Mrav je samo nastavio dalje, vredno i uporno, kao da ima važan zadatak. Taj mali mrav nosio mrvicu veću od sebe. Nije odustajao. Mina je pomislila kako mora biti hrabar i strpljiv. Polako se približila, sela je na travu i gledala ih kako rade zajedno, bez žurbe, ali bez stajanja. Shvatila je da se mravi ne igraju u dvorištu, oni žive u njemu, imaju svoj svet, svoje puteve i svoje brige. Strah je polako počeo da se topi, ostalo je samo čuđenje i tiha radost posmatranja. Kada je sunce počelo da zalazi, Mina je ustala i nežno rekla: "Laku noć, mravi." Znala je da će sutra možda opet malo da se uplaši, ali isto tako znala da sada razume nešto važno. Neke stvari nisu strašne, već su samo drugačije. Te večeri, dok je ležala u svom krevetu, Mina je zatvorila oči i setila se mravlje staze. U snovima je videla malo dvorište, obasjano mesečinom, i mrave kako tiho nastavljaju svoj put. Nasmešila se i mirno zaspala. Laku noć.